Dakle, ja mislim da neoliberalizam nije rešenje za ovu zemlju. Dakle, rešenje je imati tržišnu ekonomiju koja je snažna, sa minimum intervencionizma, a sa druge strane imati veoma jak sistem socijalne zaštite koji obezbeđuje i građanima pruža država. Pod tim sistemom socijalne zaštite podrazumevam penziono osiguranje, zdravstveno osiguranje, ali da bude univerzalno za sve građane, dakle, ne da vas neko ucenjuje da ćete imati zdravstveno osiguranje samo ako vam overi zdravstvene knjižice, nego svi, bez obzira da li ste zaposleni ili niste, da ćete imati penziju bez obzira da li ste radili u životu ili niste, to su takozvane socijalne penzije, jel, koje bi bile garantovane svima, bez i jednog dana radnog staža, bez da vas tamo iz PIO fonda maltretiraju, da vam traže hiljade dokumenata, potvrda uverenja, dokaza da ste, gde ste radili i koliko ste radili, jel. I treba kao treće da imate sistem socijalne zaštite, tako da ljudi koji ne mogu da se snađu na tržištu, iz bilo kog razloga, zato što recimo nemaju veštine i sposobnosti koje se na tržištu traže i plaćaju, da budu takođe zaštićeni. Taj sistem univerzalne zdravstvene, socijalne i penzijone zaštite jako puno košta. Mi ga sad nemamo, imamo ogroman broj građana koji ne može, nema pristup tom sistemu, ali on je sad nemoguć upravo zbog ovog parazitskog sistema na koji odlaze ogromne količine novca. Razmontirajte taj parazitski sistem i dobit ćete novac kojim ćete moći da imate univerzalnu zdravstvenu zaštitu, univerzalni penzioni sistem i jaku socijalnu pomoć. Mi mislimo da je to rešenje. Tržišno se proizvodi na kojim ljudi trguju, tako se dolazi do kvaliteta, država se meša minimalno, a sa druge strane, porezima i doprinosima, koji se odgovorno troše, možete da svima obezbedite univerzalnu socijalnu zaštitu. Ja mislim da je to rešenje. Nazovite to kako god hoćete. Ako neko smatra da je to neoliberalizam, ili liberalizam, ili XYZ, ja nemam ništa protiv da ga nazove i tako.